potkrovlju Pribojske gimnazije na prostoru od 6 metara kvadratnih smešten je atelje Dragana Nešića. Radovi ovog umetnika dočekali su nas postavljeni u improvizovanom ateljeu, u hodniku škole. Iako je ovaj stvaralac za poslednjih 12 godina više puta lokalnim vlastima upućivao zahteve da mu se dodeli atelje, ali reši problem galerije Spirala, smeštene u prizemlju gimnazije, njegovi pokušaji su ostali bez uspeha. Dragan Nešić, inače profesor fizike u Pribojskoj gimnaziji, član je Udruženja likovnih umetnika Srbije. Za sobom ima 60 samostalnih izložbi, a učestvovao je na 450 izložbi i projekata u zemlji i svetu. Učesnik je i više kolonija. Uređivao je programe u mnogim galerijama u gradu, a danas vodi galeriju Spirala. Tokom 2006. godine, dva meseca je kao stipendista boravio i stvarao u Nemačkoj. Bogati opus Dragana Nešića danas čine slike, crteži, kolaži, skulpture, performansi, objekti i instalacije. Stvaralaštvo je uvek sa dosta ironije. Tako sam i krenuo pre 30 godina i u smislu da umetnost savremena gde svi sve znaju, jedino može da bude ako ima u sebi ironije. Normalno, ironije koja je kreativna, pa bilo da se radi o slikarstvu, bilo da se radi o objektima, instalacijama ili o performansima. Nisam unapred programski zadavao sebi šta ću raditi, tako da su ciklusi išli periodično crteža koji su prošli niz selektivnih izložbi, iskušenje grlobolnog gnoma, zatim crteži ljubav, zatim slike iz ciklusa Lovčeva oaza, objekti koji su naučno sada meni aktuelni i bitnije pripremam i novu izložbu tih objekata iz ciklusa Srbija.